Dobro veče. Evo, idemo probni heng za subotu. Pozdravljam vas sve, mada nema nikog sve Tanje, vaš domaćin, Bob večeras. Evo imamo i u panelu Veska i Meksa. I evo, krenut ćemo tako malo neobavezne priče, počeli smo nešto o kompjuterima, tako da nemojte nam zameriti ako prvo startujemo sa tom temom. Evo, izvolite. Meks, Vesko. Evo, ništa, pozdravljam, ništa, pa da, došli smo ovako impromptu, samo malo da se družimo, popodne, završili smo obaveze ranije i tu smo, evo, čao, pozdrav Raje. Da, najviše bi nam značilo da nam kažu Tanja jedina ako je tu, pozdrav Tanja. Ćao Tanja. Srce od mene, ali nam reci kako se čujemo, znam da ćeš da nam kažeš da smo očajni, uvek loši, kao što jesmo, ali zvuk nas interesuje. Max, ti Bob šerujte, nešto pustite, čisto ono da vidimo da li radi i Bob ti probaj par puta u toku šerovanja da uradiš mute, da vidiš kako ćeš, poslije ćeš slušati da vidiš kako to zvuči, jer neki put se ne čuje ovo tvoje, a neki put se čuje. Aha, dobro. Tako malo si igraj tu, probaj, ali da znaš kad si šta, u kom minutu, da onda preslušaš video da znaš šta se dešava. U zavisnosti da li si stavio voice meter, nisi stavio voice meter i tako. Evo čekamo Tanju da nam kaže kako se čuje, pošto ja nisam pustio ovo, znaš, nego čekamo da vidimo od nekog, kako se kaže, reakciju, da čujemo povratnu informaciju, pardon, a i evo i Tanja, ono što sam ti rekao, Vesko, kaže ona što nisu pustili e-mail, da to ljudi dođu, pošto ne znaju, znaš, preko, ajde, kaži me, rekao, ovaj je neobavezan, znaš, ovako smo... Ajde, šibni. Šta? Šibni sad link na onaj, pa nađi tamo neku, onu prepisku, ajde, poslednju koja je velika i pukni samo, reply to all i pukni kome dosadno ne dođe. Ček, samo malo da nađem to. Koliko je tu nas tamo, jedno 15-ak, samo da vidim. 51, nije to. Imaš one i sa 50? Nemam ja taj, ja imam ono kad si ti slao onih jedno 15 osoba. Ček samo da vidim koji je to. Da snađem. Evo šaljem ja, našao sam već plavi kliker. Evo već, from to hangout kod Boba. Da, ajde onda ti dobro. Ne znam kako Vesko da pomogunem, da, kažem ti, evo to da završimo, da se ne vraćamo tu temu, ja sam mislio da si ti skinuo taj, to je taj relativno novija sedmica i da nećeš imati potrebe nešto puno da sablje, to je što ti kažem, osim ako ti nešto baš izričito ne treba, ja bi te savjetao da samo skineš te eventualno update koji ti baš trebaju i da tako ide puno lakše i brže, znaš, a evo jedan od razloga i zašto ja koristim osmicu i desetku, baš taj što, mada kod desetke mi se ne dopada to što ceo Windows ti renovira, ali dobro, nećemo sad toliko detaljno o tim stvarima. Ne, imam ja instalaciju od Milana, pa ću proveriti šta imam, nije, znaš, ja ću to sigurno da sređujem, ako treba, ako treba prepeglaću komp, nije nikako to... Dobro, znam da si rekao da si imao problem da ga narežeš na DVD, Završeno je to, objasnilo mi dete da disk, kad kompjuter izbaci disk da ga više ne treba vraćati posle instalacije. Ali sam pre toga uništio 3 diska i onda sam četvrti rekao evo ti idi tamo vidiš šta možeš da uradiš i dete instaliralo bez mene, tako da... Toliko o tome. Ej, superiška Tanja, znači čujemo se odlično, drago mi je. Ja sam primetio da je nešto bolji ton, sad kako, zašto, evo Meksi čim se uključio, Vesko, odmah je bio glasniji nego što je ono inače, znaš. A i ja danas isto čuo sam samo kratko na par minuta sa Sandrom, čisto eto da probam, kaže on navodno ne čuje, a Meks mi je pričao da čuje navodno neku sitnu zujevu da li iz računara ili šta već da se nešto dešavalo.
Tako da kažem, ako mogu to da otklonim, ja sam bio voljan da to sredim, jer što da zuji ako ne mora da zuji. Ma sad super zvuči. Ja ne znam kakav sam ja, jer ja nisam na mom studijskom mikrofonu, nego na ovom kamernom. Malko sam se utišao. To se primeti, da. Svaka čast, evo, Tanji da pohvalim, ne znam kako vidim da juče navrlo do mog kanala, da li se i pretplatila ili pogledala onaj video što sam stavio od brata mi od tetke, i tako, pa evo danas isto zalutala. Peđulino isto ne znam kako je pronašao, pa sam s njim samo par reči otipko, i šta još da kažem? Da, ništa. U stvari da, sad mogu da pričam. Ne znam kako vam kažeš, sad mogu da se raspričam. Dobro, da. Imamo eto i te neke interesantne stvari, ja bih to ostavio za subotu, osim ako nešto ovako imamo interesantno, baš da nam se priča o nečemu, pa možemo nešto ubaciti, a i kao probu ono što je Vesko, što si savjetovao da probamo da vidimo. Pa evo, mogu da krenem kroz jedan primer. Interesantno ono što si rekao sinoć Max za taj security ten što je objavio za te robote, da prave, imali smo svi prilike verovatno da vidimo raznorazne robote za razne svrhe, pa uglavnom vojne i tako dalje, ali ove da jedu, da se hrane bio tvarima, ili kako bi to rekli na srpskom, bio supstancama, da, tvari znam da je kraće na hrvatskom, znači bio supstancama, to stvarno nisam imao pojma, znaš, tako da evo, to bi mogu ukratko pustiti pa da vidimo kako i to ide. Samo da ja nađem taj video, vi slobodno nešto prokomentarišite. Da vidim. A šta si sad na kraju radio, odjednom ti bio nevjerojatno bolji zvuk? Da, pa ne znam, možda sam se nalegao na fotelju, to je jedino to. Ili dok sam se mislio pa sam malo utišao to, sam. Imaš, trebalo bi da blizu držiš taj mikrofon, tako je, i da pričaš, jer ti kad se udaljiš ti si onda malo glasniji i to ječi. Aha, dobro. A ti morat ćeš bliži. Da, vratio sam se tu gde sam bio, jedino ako nije nešto automatski raštalo. A čim se ti odmahneš od mikrofona, to je drugi glas, znači. Ti znaš da moraš glasnije i to je drugi ton, to je piska, visok ton i on dere po hengu, znaš. Aha, dobro. Oni dublji tonovi nisu toliko, ne preuzimaju u kanal, znaš. Kad nekom nešto hoćeš da kažeš, ako dublje pričaš, tiše, i dalje se čuje onaj koji priča. Ako nešto piskavo glasno kažeš, onda prelazi, heng uzima tvoj glas i stavlja u... Razumeš? Gdje mi je sad što sam roda Google tu? Evo, da. Ajde probamo da pustimo jedan samo da ja pišem ton, ne mora da nam ide ton. Evo, sad ćemo da probamo i kako ide kad još puštam video. Sekund, da. Vidim gde je to. Share screen ovdje sad opet, šare strane. Kako da ume od ozgo. Zeleno. Velica. I onda šeruješ application, je li tako? Da. Nadam se da ide. Ja sam utišao skroz, mogu malo ostaviti ton da se čuje, da vidimo da se čuje. Hey, what's up, guys? Tyler here with Security, like dead trees. And did I forget to mention that it also was equipped? Evo, premontratit ću na taj deo gdje govori da su u stanju da koriste biološke supstance, evo pa da odgledamo taj jedan kratak deo. Well, EATR, or EATR, which stood for Energetically Autonomous Tactical Robot. And so the stories went on that all EATR would need for power was the biomass that it could find, like dead trees. And did I forget to mention? Moraš kliknuti sa strane negde da se skine. Da, evo, uspeo sam. For, chopping up vegetation, of course. And so when people heard about this thing, and even a lot of these... Sad ton se čuje na mikrofon. Dobro. Zato smo mi instalirali voice meter da ide direktno line.
Ok, ajde pa ćete mi kazati kako ide i eventualno da li treba kad treba da se čuje, da vidim koju glasnoću da koristim, a kad ne treba onda znam, mutira me samo. Pa da, mislim da je bilo okej. Dobro. Čuje se. Company even saying it, people pretty much put two and two together and said, well, what's more organic than a human body? And so there was a big uproar. Reporters began asking questions, blog posts were written, and ITER, as it was called, became, in the eyes of the public, the robot that was going to eat humans up. And of course, DARPA quickly went into damage control mode, saying, quote, "We are focused on demonstrating that our engines can create usable green power from plentiful renewable plant matter. The commercial applications alone for this Earth-friendly energy solution are enormous. But again, it comes back to, we have a robot here designed to collect organic matter. That could very well include..." Da, evo, samo da zustavim, evo da vidite, znači to je ta bitna stavka što sad govori, da je u stanju da prikuplja organsku materiju, gde i prevod sad nije loš, uključujući čak ljudska tela. Human bodies. Obviously, DARPA is not going to come out and simply admit this, but it didn't take long for the reporters to put two and two together. And then to make matters worse, the robots would likely have been designed to be fully autonomous, giving them the ability to think and act on their own. And even as one Huffington Post reporter stated, even if it had nothing to do with humans, at some point, don't all robots eventually turn on their masters and start devouring us? And well, I guess we'll just have to find out. And so, yeah, since that happened, pretty much everything went quiet about the development of this chainsaw-carrying, quote-unquote, organic matter-devouring robot. Eto, toliko za sad o tome i da vidimo li išlo kako treba. Da, Max, to što si rekao, voice meter, da, to je taj baš software što sam ti ja pričao, nisam mogao da se setim imena, taj sam ja isto software koristio, u stvari nisam koristio, više sam samo probao. Evo, dao sam ti screen share, može da ga vidi, ali da, znači, znaš za njega, to mi koristimo i Vesko i ja, i onda vidiš, ako uključiš moj screen, vidiš da je prvi kanal mikrofon, drugi kanal je program, šta dolazi iz kompjutora i onda to sve ide u program, znaš. Tim što vidiš, moj mikrofon ide u program, ali ne ide u zvučnike. Znaš, ne ide u liniju, tako da se ne meša, to je to što ti kažem, nema od mene eha, ne bi trebalo. Da. Kažem ti, eto ja sam taj program preko ove godine testirao, nešto probao, ali nisam ga posle nešto koristio. Da. Pa ne treba. Ovo je, kažem, malo da sad, iako nas niko još ne gleda, ajde, nadam se da će možda neka uletiti, ne znam koliko njima ste poslali, u stvari ti si, Max, kažeš isto poslao e-mail, da će možda neko i uskočiti, pa eto, da vidimo, kažete, ovo stvarno, em što su interesantne, ali bome i zastrašujuće stvari, znaš. Po meni to već ulazi u totalno opasnu sferu. Jer ti sad svetski moćnici šta naprave te silne robote, mogu sve da nas potamane, znaš. Ideja je sledeća šta, mislim, koje pitanje je iskrslo. Kaže, pošto kreatori ove tehnologije su odmah rekli, naravno da ovo nije napravljeno da se jedu ljudi, da se prerađuju ljudi nego priroda. Međutim, pitanje je sledeće, postavka, rat se vodi u pustinji, pobije se ceo bataljon i od čega će ti roboti sad da nađu bioenergiju? Nema ni grma, ni žbuna, kamoli drveta ili grana nekih. A ima tela koliko hoćeš, šta je tu najveća bioenergija? Ta tela što leže dole. Upravo tako, to je da kažemo najbezazleniji mogući scenario, kako može da krene sve niz tramputicu, što bi se rekao, znaš, slažem se. Da, jako dobra opaska. No, dobro. Nisam ja protiv tehnologije, mislim, super, daj robote, ali ajde to nešto da se isprogramira, da ne jedu ljude, mislim, ne znam. U fazonu, nisam ja protiv proteze, znaš, čovjek izgubi nogu, daj protezu, može čovjek da hoda ponovo, što da ne. Samo nemoj ta proteza onda da vodi kolo,
da ta noga odlučuje gde se hoda. Da, tačno. Ne znam, ima puno toga oko te moderne, ajde kažemo, tehnike i tehnologije, puno toga za šta zameriti, da tu nema, ajde kažemo, kontrole nekog civilnog, kako bi ja rekao, civilnog faktora koji bi sve to nekako kontrolisao i eventualno usmjeravao ili čak blokirao, znaš, to je ono. Jel, isto te priče, ne znam, nema dovoljno hrane, nema ovog, nema ono, to sve laže prevare, kako nema hrane, ono. Kako nema hrane kad pogledaš s jedne poljane koliko može, ne znam, ajde pšenice ili žita ili kukuruza ili bilo čega da se ono proizvede, da ne pričamo o drugim stvarima, a koliko u stvari pojedeš, znaš, ono, ako, ne znam, četvoročlana porodica dnevno pojede leknu i po hleba, pogledajte koliko tu može porodica, samo sa jedne njive najmanje da se nahrane. Samo pogledajmo koliko ostane peciva i mesa u prodavnici na kraju dana neprodatih. Bravo, tačno. To je sve višak, znači ima se, nemojte da me lažete. Drugo, globalno zagrevanje. Jel nam ljudi šalju, stalno gledamo snimke, ne vidimo ih na CNN-u i na Hrt 1 ili šta ja znam, ali ljudi po internetu dele svoje videe sa telefona, vode je nestalo po 500 metara, kilometar negde, nema vode, plaža se sušila. Znači, nivo vode opada umesto da raste. Ako se topi led na polovima, raste nivo vode. Znatno. Međutim, nivo vode opada često. I raste i opada. Znači, nema veze sa globalnim zagrevanjem. Tačno. Mene više tu, rekao sam ti, plašite pojava tih odjedanput, ajde kažemo, rupa u zemlji, što onih malih, što velikih. I sad što vidimo da ti vulkani, nije ono kako su nas učili u školi, da to kao planina pa erupcija, pa se ide kroz to jedno, ajde kažemo, kroz taj jedan oganj, nego da to izbija, vidimo sad šta se dešava na Havajima, kako se zove, znači da to izbija totalno iz zemlje svugde i da to niko nema pojma, znači može svugde da ti iskoči, ko ovo kažem za te rupe, gledam, dešavalo se da ljudima u sred kuće se otvori ta rupa i da ljudi upadaju, znaš, čak neki su i tako i nastradali, znaš, da ne veruješ, znaš. Ček sam malo, je li to kod Duška Dogovška bila ona kao uzrečica u crtanom filmu kad je govorio, ako lažem neka me pregazi voz, je li tako nešto, to je upravo taj princip, da kažem, i toga. Ne znam da li da pustim još jedan video, ajde. Već kad sam u tom stilu, da bude malo interesantno. Tanja, ti kaži ako ti se nešto dopadne, manje dopadne, pošto dok ti imamo samo možemo da ti učinimo uslugu. Vesko, ako slušaš za tebe, našao sam, izbacio, mislim da je Paul on the Plane, znaš ono što si provalio super, one beleške, one papiriće na vratima od ovog Felixa Baumgartnera. Napravio je debunk jedan u našu korist, kaže, linija je prava, nego ona vrata se otvaraju ovako i kaže, kad je dole, kad su otvorena vrata, nisu podjednako otvorena vrata kao gore i zato izgleda onako u stranu malo. Znači sve ostalo je isto, samo su vrata drugačije okrenuta. Zato nam oni papirići izgledaju malo koso. Eto. Da, evo, dok sam ovo tražim, evo da pokažem. Kaži Vesko, ako imaš šta da kažeš, baš vidim, ima i to interesantno isto, znači ne samo na Floridi, nego i na Novom Zelandu, što se ona ogromna rascepina odjedanput pojavila na polju. To isto onako pripada toj temi. Samo da vidimo gde je taj link. Da će to naći. I da, i ne znam, ovo jeste čuli isto što sam našao kod ove, kako se zove, ajde pustim ovo dok ide. Prvo, pošto je to vezano za tu temu. Samo da ga otišao. I screen share. Da. Ovako, idemo. Evo da vidimo kako to stravično izgleda. Dobro, nije stravično toliko kad čovjek vidi to negdje u prirodi, znaš, tamo negdje van naseljenih mesta.
ali s obzirom da to se nikad ne zna gde će i šta će da se racepi, onda baš bome i nije. Gledajte šta je ovo, koja je ovo pukotina, rupa. Da, pa gledali smo u Hengu jednom, Milan nam je, mislim, prikazivao ovu baš rupu, da. Aha, ovo je baš na Novom Zelandu, a ima one klešne rupe, ovo je više pukotina, znaš, ono kad se stvori pa se, ajde kažemo, zemlja raširi, a te pukotine, to mi je nekako isto, ali nekako drugačije, jer ono bukvalno se otvori rupa pa sve u rupu. I uglavnom su te rupe, ono što smo pričali, ja mislim i ti, čak i nezvanično okrugle i tako dalje i tako dalje. Tako da ovo je baš čudno i nema nešto puno sad, samo idu slike te jedne pukotine, možda malo iz drugog ugla, pa ću ja da vidim drugi video da pronađem. A dotle sam pronašao još jednu veoma interesantnu stvar, evo pa ću tu onda prvo pustiti. A to je šta se dešava sa životinjama. Mene to jako veoma fascinira, a to je te nagle i ogromne promene sa divljim životinjama. Tako da sad, ko što imamo kako se zove ona sekta u Turskoj, što se okreće, znaš kad igraju ples pa se okreću i oko svoje ose i u krug. Ne mogu sad da setim tačno reći, sjeću se pa ću vam reći. Evo da vidite šta je interesantno, ovaj video nije dugačak 4 minuta, pa da vam podelim, samo da vidim, share screen, idemo. Mutirao sam, nema potrebe. Evo da vidite o čemu se ovde radi, da sve više i više životinja se bez ikakvog nekog velikog razloga počinje da se okreće, nešto vrte se u krug. Ovde na vidimo ćurke, evo 3 ćurke oko drveta se okreću. Ničim izazovno okretanje, što bi se... O Bože mili. I ne samo to, gledaj sad ovo. Našla je leš, ja mislim, da li mačke ili psa, ćurke i gledaj sad ovo. Ko neki pogrebni skup, gledaj kako ide u krug. Wow. Sve više i više toga, kažem, se pojavljuje, tako da ta ponašanja životinja me baš fasciniraju. I to mi govori da očigledno se nešto, neću da kažem veliko, sprema, ali neke ogromne promene se dešavaju. To je više nego očigledno. Vesko, vidim, nešto se odmutirao, ako hoćeš nešto da kažeš, slobodno izvoli. Evo vidit ćemo još tu par interesantnih primjera, nije dugačak video, 4 minuta. Da vidim i šta se dešava u čatu, kako uspevaš Meksi jedno i drugo i treće da evo i Dragana je tu. Dobro večer Dragana. Drago nam je da si nam se i ti priključila. Ovo je ovako neoficijalno generalna proba. Neoficijalna generalna proba za subotnje hangout. Ja da ti kažem, imam otvoren hangout, gledam u hangout, a u drugom tabu imam watch page koji ne gledam, ali mi je u tabu do njega, ali sam kliknuo, znaš za pop-out chat? Imaš u chatu prozoru pored one 3 tačke i možeš, jedna od opcija je pop-out chat. Ako klikneš na to, iskoči ti prozor samo sa chatom, kao poseban browser prozor. Ja njega stavim skroz desno i do njega stavim, tako da gledam hangout i chat. Da. Evo ovdje sad smo pustili dok smo pričali, evo bilo još par interesantnih stvari, videli smo umeđu vremenu ribe i šta smo to još videli, da i mrave, da se isto nešto vrte u krug. Ne nešto, kažem, za mene ono fascinantno. Ovdje sad vidimo, sad ste vidite interesantno, ovo mogu pustiti, ne znam da li će prevod ići dobar. Nadam se da četa Tanja i Dragana da razumeju engleski. Sad su isto interesantno vidjeli nešto nevjerovatno, kako delfini navodno love. Pa evo sad ćemo pogledati. Idu isto u krug, dižu, ajde da kažemo, prašinu, odnosno taj pesak i mulj sa dna. Prave tu neku, ajde da kažemo, zidnu zavesu i ribe sada ne znaju gde ću, počinu da iskaču i onda ih samo otvore usta i im uskaču usta. Evo da vidite i to. Vrlo, vrlo interesantno. Ja ću probati da im ide prevod. Neće.
Nema kod ovog videa prevod, tako da... Znaš što još kliknem ovako kad šerujem, a ne full screen, kliknem onaj dole da bude širok video, jel znaš? Onaj pravougaonik. Aha. Dobro, ja sam navikao, ja ovako kad gledam lično, ja volim preko celog ekrana, a ako misliš da je tako bolje, interesantnije, nije problem. Pa ne, rekao, ako ne šeruješ full screen, onda bar, da, to je full screen, a ovo doje malo veće, i značajno pomogne. Pa dobro, da, ja sam navikao, ja sve volim u fullu. Još bolje. Da, evo gledajte, ovo sam već imao prilike, ne znam na čijem kanalu isto da vidim. Pa na prošlom gledam. Ali ovo je sad nešto drugo, da gledali smo to losose. Jelene, da, jelene, isto se nešto vrte ludački u krug, nešto čudno. Totalno, po meni van svake pameti, i logike. Evo ovo, da. Znaš, očigledno ko sad i kod njih sad malo da se zafrkavam da je neka religijsko ludilo zavladalo, pa i oni počinju tako nešto da praktikuju rade. A kažem, evo, samo da setim te... Hoće da nam pokažu u stvari kako izgleda to kad se nešto vrti. Alo ljudi, ne vrtite se, ovako to izgleda. Dopada mi se, da, komentar, bravo Veska. Da. Evo samo još da pronađem drugi, sad ću ja to lako preko njenog kanala, da vidite ovo što sam rekao za erupcije, isto je vrlo interesantna stvar. I da, i ovo, gledao, ko proroku, ja kažem, ja ne verujem nešto preterano u Boga i stvari onako kako to religije nam saopštavaju, ali je vrlo interesantno da ti nekih primjera i predskazanja u Bibliji stvarno ima. Šta će i kako će se dešavati. Pa jedan od tih je, ne moram puštiti možda ceo video, da, evo, pogledajte ovo, mislim da je vidljivo, iako nije nešto veliko, da drvo izgleda kao da krvari, znaš. Neka supstanca iz drveta da izlazi, to je stvarno isto mi fascinantno, ako, sad da ne bude da sve pričamo ovde, možemo ostaviti za subotu pa da se možemo pričati više, pošto su jako interesantne teme, i da iz drveta isto izbija voda. Alo bre, ja imam, da ne kažem koliko godina, nikad to nisam čuo, Max. Jesi čuo nekad da iz drveta izbija voda? Ono kode iz slavine. Evo i taj video, tako da to ću pripremiti, gledajte da pripremim to za subotu. Znači, to su isto stvari vezano za drveće koje je nema šanse da sam ikad čuo. Jer sam gledao jako puno emisija na tu temu kako ovi domorodci razni širom planete u nedostatku vode, kako razne biljke koriste, pa iz njih, kako se zove, konsumiraju vodu i tako dalje, a da iz običnog drveta onako šiklja voda kao kad otvoriš slavinu, uglavnom ljudi što imaju ovde kod nas u bašti ili tako, to nikad nisam vidio. Kafu, ali ovo mi je ova za poneti. Znaš šta sam primetio kod ljudi koji počnu da vode hengove na svojim kanalima? Ali prva 3 henga non stop govore na planeti. Doće i njima iz ture u furu. A planeta je sad, da li je ovakva ili onakva, to je drugo pitanje, znaš. Nije, kako? Znaš šta je planeta? Planet. Šalim. Nemoj sad da ono... A ko je ova gospođa što priča sa strane? Ona je po struci doktor, ne znam tačno čega, ona je relativno skoro pokrenula ovaj kanal, zove se inače kanal, kako se zove, Once Upon a Timeline, i bome interesantne teme tako češlja ovo. Pukni odmah link u chat tamo Aha, dobro. Da, to uvek, to moraš uvek. A vidio sam ti nisi to radi. I otvori jedan notepad, vidi, otvori jedan notepad, običan gde stavljaš redom kako koji link neko šeruje, ti mu tražiš da ti pošalje na mail u onaj string 50 najbolje i te stvari. Znaš kako ja otvorim, rekao sam ti, edit page Hangouta i imam ga otvoreno u drugom tabu i kako god šta, samo u edit page, save changes i odmah izlazi u opisu.
Znaš, ne moram dupli posao, nego direktno samo u edit page. Imaš ga u drugom tabu. Recimo. Evo, dobro, ajde da se kaže nešto, ne mora, ali ajde nešto ukratko, već kad ima nešto, već kad sam obećao ovima što su u čatu, evo da pogledamo, kažem da je vrlo, vrlo interesantno, da nije ono ko što su nas učili, što smo ranije gledali i imali prilike da pogledamo ranije preko TV-a, a možda i preko YouTube-a ko se zanimao za tu tematiku, znači da sad vulkani sasvim drugačije funkcionišu. I ne znam, kaži Meks. Dobio sam neku obaveštenje, neki video izašao, moram da ga pogledam kasnije, nisam gledao vesti, kao uzbuna, nije uzbuna, ali kao opomena za Kalifornijance u fazonu vulkanske aktivnosti. Baš malo mi je to došlo, moram da vidim šta je to, pošto ovde blizu su Havaji. Ako kući znamo i ovde će. Evo gledam još taj jedan kanal za te sinkholove, kako ih zovu, da ih baš ima i da se pojavljuju na Floridi. Evo baš ovi moje rođaci, brat mi od strica i supruga, što treba večeras da se čujem, oni baš žive tamo, pored Tampe. Tako da znaš šta, ne treba dizati paniku, ali nije loše biti obavišten, tako da bolje je to dobro pročešiti, Evo da vidimo ovde kako to navodno prikazuju, kako to sad deluje vulkani. Da, način kako mediji počinju da budu glavni za edukaciju. Pusti školu, tamo nema ništa. Evo vidim, baš sećam se preko ovih dana bilo na Havajima, pošto sam nešto malo samo pratio. Ne volim te teme uglavnom. Marty je imao serijal. Da tako? Marty... O čemu? P. Onaj tip što je radio debunking, znaš koji? Da. On je otišao na odmor na Havaje. Zanimljivo, a? Ima ceo serijal o vulkanu. Ja mislim posljednjih nedelju dana da svaki dan malte ne ima report šta se dešava. Znaš šta ja gledam? Ja gledam pošto gledam svejedno ove vanzemaljce, Third Phase of the Moon, onu braću Cousins, Blake i Brent Cousins, jer oni žive na Havajima. I baš su bili tamo, imaju reportaže stalno. Bili su neki, znaš pre neki dan bukljalo je ona magma i lava, pa se sad sasušila, bili su juče, baš sam gledao, penjali su se po lavi, sasušenoj već, ohlađenoj. Otišlo na drugu stranu. Njih gledam, da. Jel, šta mi je sad tu interesantno u toj tematici, koliko sam to nešto, koliko sam uspio da, ajde kažem, da proučim to, isto šikljanje mulja iz zemlje, ispostavlja se da slično, znači kao što ova lava, tako i taj neki mulj je u stanju da jednom navodno krene i da šiklja. Da li je to isto slično ili da li to neko možda od, sada se našalim od tih gore upravlja ili šta već, ja stvarno ne znam, ali čudna totalno pojava. Ništa mi to više ne delo onako prirodno kao kad smo, ajde da kažem, učili, onako kako smo se sagledavali možda do pre koje godinu, bar gledam lično sebe. Ovo mi sve nekako ne delo je samo prirodno. Ja ću sad da povežem to sa gravitacijom, protiv koje ja nisam, kao što znate. Nešto vuče ili gura ka dole, definitivno, bože moj, ajde, hoćemo da ga zovemo gravitacija, amen, gravitacija. Kako bre idu te vode na gore, šikljaju, pritisak neki, okej, razumem, pritisak, od čega, šta to gura, meni to nema smisla na vrtećoj lopti. To da izvire nešto ka van, a dok gravitacija vuče sve na dole. Aha, kaži, Pacific Ring of Fire, da. Da, evo, Mogli bi da pustimo pesmu Ring of Fire od, kako se zove? Bože, na vrhu jezika mi je, svirao sam pesmu uživo više puta. Ring of Fire,
Johnny Cash. Jel jeste? Jel Cash? Možda. Nemoj probni Hank da ga... blok. Puštaj to, nemoj da te blokiraju pre nego što si počeo. Dobro. Šta sam još teo da kažem? Max, vidim, evo, otvorio se mi ovde Hanga, što ide, Hanga, chat što ide, vidim i ti si dao neki link. Moram da vam pustim pesmu u to ime, pošto spomenuo sam je više puta, a nikako da vam pustim, pa od onog benda pričao sam vam Kud Hollywood, što smo mi napravili ovde, zezali se, i ima pesma koja se zove, znači sve pesme ovako idu: Izgnjadov vapaj, Azgnjadov aspekt, Beli meda, Izgibov dernek, Tonijev dernek, Uzbegov beg i avantura latina. Sad ima Azgnjadov aspekt, ono kad ja kažem zabrana vršenja velike nužde, 3 puta po glavi stanovnika, nekoliko dana unapred, bez ikakve najave. Pa ti sad izračunaj šta to treba da znači. Znači oni su te kaznili unapred, bez da su ti najavili da će kroz 3 dana da zabrane to. Ali kažnjavaju 3 dana unapred. Teo ti ili ne. Ali evo vam Još nisu objavili, a kamoli stupilo na snagu. Pa da. To se zove retroaktivno. Tako je. A već naplaćuju. A možemo i da pričamo. A ne, tekst je. Ajde da čujemo tekst. Ajde. Ovo je ono, zezanje, da. Do teksta je u stvari. Zabrana vršenja velike nužde, 2 puta po glavi stanovnika, nekoliko dana unapred, bez ikakve najave. Po slovačkim standardima poljske veselje nismo i primjeni sa slovačkim kolegama koji su upravo iskusili svojim redom nekoliko monumentalnih fascinantnih arhitektonskih dostignuća kojima je zadovoljstvo vršiti veliko nužde. Ali ovo je, nego imamo drugog gledalca na liniji. Zabrana vršenja velike nužde, 2 puta po glavi stanovnika, nekoliko dana unapred, bez ikakve najave. Zašto se sranje? Ne sranje. Po čak slovačkim standardima poljski WC nisu ni primeti, čak slovačkim kolegama koji su mnogo iskusni i u svojim redovima imaju nekoliko monumentalnih fascinantnih arhitektonskih dostignuća kojima je zadovoljstvo vršiti. Ali, nego da saslušamo sledećeg slušalca. Halo? Halo? Vaše ime, molim vas? O, gospodine Azgnjade, ja se izvinjavam, greškom sam vas uključila u program. Evo sad ćemo to... Zabrana vršenja velike nužde, 2 puta po glavi stanovnika, nekoliko dana unapred, bez ikakve najave. Ne mogu više, ali dobro, čuli smo, ima posle i Lala nešto priča, ali ajde, dosta. Rekao, ajde da vam pustim ovo. Ja sad evo opet slušam, pošto ne slušam ovo ne često, ne slušam skoro nikad. Ovo je interesantna ploča cela. Tačno razmislim, to su 90-te, druga polovina 90-ih, mi smo svi ovde, pobegli smo iz Juge i baš je vapaj. Poplava, vulkan, kaže, sve nešto zbrkano. Interesantna ploča, kao umetničko delo koje će ostati iza nas da nam govori kako su se ljudi osjećali tada. Evo, baš sad razmišljam nešto, povezujem tekstove te priče. Ovo, kao što čujete, nije nikakva muzika, svi smo mi mogli to bolje nego onako. Da. Ali eto.
To je ovo što nam sad rade, to naplaćuju nam, kažnjavaju nas unapred, ni ne znamo šta nam se dešava. Da, tačno, evo ja se razmišljao da li pustim, ne pustim to oko vode, ali samo ću dati sliku, pošto evo vidim Dragana je pokrenula da je čula od breze da piju vodu, vidim isto kaže da se Tanja i Vesko isto priključili u komentar. Nećemo nešto puno gledati, kažem, možemo ostaviti za subotu, ako je to zanimljivo, vidim da očigledno jeste. Evo čisto da vidimo kako to bukvalno šiklja vode iz drveća. To ne da nisam vidio, nego baš mi je čudno. Evo, samo ukratko da podelim, da se vidi. Tako ona to isto krene, pošto je ona preuzima video, vidite. Bobe. Da. Reci mi, jedan bar, koliko je to metara vodenog stuba? Ne bi ti znao, nećem se tih stvari. Što? Pa šta misliš, koliko je to drvo visoko? Da, pa ne vidi se ovo. Ona priča da, znaš, kako su napričali kako to voda u drvetu, ja ništa više ne verujem njima to ovako funkcioniše ili onako funkcioniše, šta je drveće, a šta je žbun i to više im ne verujem. Tako mogu kontam da to visoko drvo, zbog toga što je toliki pritisak, ono mora se širi, ili tako, i tu je više pritisak vode nego gore. Da, ali morate pogledati, ovo je bukvalno poći koliko da odvrneš ove što imaju, kažem, u pašti, odvrneš vode, evo tako curi iz drveta. To nikad nisi vidio. Pazi, da čista voda, ajde da neke supstance iz samog drveta, to da, ali da baš, kažem, voda čista poteče, da eto. Što ti kažeš, Vesko, evo što si malo pre rekao, da samo te citiram, tačno, maltene ništa ne verujem više ono što sam učili, znaš. Da li oni nisu znali pa su iz neznanja slagali ili su nas bukvalno obmanjivali, to je sad vrlo, vrlo interesantno. Podsjetimo se Bobe da dobri naučnici, autentični, uvek autentični, realni i iskreni prema samim sebi, uvek kažu da nauka nije ustanovljena, da nije nešto konkretno, nego da se menja, da otkrivamo svaki dan. Znači, ovo što gledamo, ove budaletine, kad moram tako da ih nazovem po televiziji što laprdaju, ovo je ovako, ovo je onako i što se ismevaju i svi ostalih koji imaju drugačije mišljenje, to nisu naučnici, to su laprdači televiziji. Upravo tako, ja sam to još isto davno skontao da taj, ajde da kažemo, naučnik, ako ti nisi nešto toliko usavršio i nešto ti tu pronašao, kako se ti može zvati naučnikom, znaš, to je očigledno da mi i ajde kažemo, zvanični ti što deljuju diplome i zvanja se razlikujemo. Ja sam se to razlikovao još, ajde kažem, kao neki mlad čovek, kad sam te neke stvari shvatio. Evo, samo bacite još pogled na ovo da vas ne gnjavim puno. Iz ovog drveta bukvalno voda curi koji kada odvrneš česmu. Evo, samo da vidite. Zanima me koliko dugo je to trajalo. Ne znam koliko dugo, evo, sačekaj da vidimo, samo ukratko, neću puno da gnjavim, evo, ali možemo pripremiti nešto malo više. Ono litre i litre, znaš. Vidi, čista voda. A high water table is forcing water up through the roots and it's coming out up higher. That did not happen in my old timeline. Evo i ona govori, kaže, to se u njenom životu i u njenoj, ajde kažem, timeline-u kako ona zastupa, nikad nije dešavalo, to nije postalo uopšte. Objašnjava kako se nađe ta voda tu, znači voda ne dolazi od ozgo, ne slijeva se niz drvo, nego je potisnuta nečim od ozdo kroz korenje, pa onda izvire gore. Tačno, vidiš, kažem ti, bukvalno kao ono kad odvrneš slavinu i voda curi, znaš, evo ova isto primjer da seku drveće, ja se sećam, što pamtim, na primjer, kod drveće su interesantne stvari, na primjer, vezano za te godove i ne znam da li mislim da je bilo još nešto interesantno, da, i one mahovine gde raste i tako nekih par stvari, sećam se da je vrlo interesantno za drveće, ali da ovo kad se preseče drvo da kao neka krv curi, evo i to ćete vidjeti, da vas negdje ukratko samo, pošto nije dugo, te stvari ja prvi put čujem.
But now, if you look it up, there's actually official types of trees Ja sam čuo za to krvarenje drveća. you know. To je i to što je bliže Četinaru, to se više dešava, jer šta misliš, šta znači smola kad zagrebeš koru? To znam, da. Znaš šta, to što nije u njenom timeline-u, to ne znači da se nije desilo, znaš. Nezgodne su te priče, kao to, ja se nešto ne sjećam, no ljudi malo stvari znaju, oni su se potrudili da nam isperu mozak, ljudi, oni su se potrudili da nama isperu mozak o određenim stvarima i mi to znamo da je tako. A sve ostalo Pa pazi kako je moguće da izađe podatak da mi dnevno uništimo 44.000 nekih vrsta. Trava, insekata, 44.000 ti dnevno, ne bi bilo ničeg za mesec dana. Ne bi bilo ničeg za mesec dana, o čemu pričam. Toliko toga ima da znaš, ok, nije, nejasno je šta je, nije po onome što je nama pričano, slažemo se, to znamo. Ja Vesko sa tvojom, evo to sam rekao. Da, to je jedna, te oko smola, ja se sećam i pamtim da za dosta drveća sa tim smolama koje se mogu koristiti za razne stvari, pa čak neke, ja mislim, i konzumirati ili tako nešto. Slažem se, ima jako puno vrsta drveća i stvari, tako da je, znaš, sad apsurd sad ako si upozna jedno drvo govoriti da sva drveće tako, ako na primjer čoveka ili bilo šta. Tako da, dobar komentar, slažem se. Ne znam samo šta je, evo. Pitao sam te, samo da ti kažem, pitao sam te za, ali možemo to da ostavimo i za hang, može, ali ajde možemo da bude pitanja u hangu. 10 metara vodenog stuba je 1 bar, razlike pritisaka na tih 10 metara. Ti znaš da je voda u vodovodnoj mreži nekih 2, 3, 4 bara, nije viši pritisak, je li tako? Pa evo sad ti znaš, to si iskusio iz života, je li tako? Da, ja znam kod mene vodotoranj je otprilike na kojoj visini upravo si, znaš, u gradu na kojoj visini, to je tačno nekih 20-ak, 30-ak metara. 30-ak i ono... 4 bara, preko toga bi bilo malo problematično. Jest. To drvo možda bude 20-30 metara. Možda to drvo ima rezervoare vode sa strane. Možda nije to drvo kao i sva ostala koja imaju one, kako su već objašnjene, ne znam, vlakna i tako dalje, kroz koje vodu vuku kapilarno i kroz koren i ne znam ali to tako. Da, ti malo slušalo kad možemo da imamo kamilu u životinskom svetu koja je u stanju ne znam koliko desetina litara da uskladišti u svom telu, što ne bi moglo i drvo neko tako nešto, znaš, tako da, dobra koncentracija. Proširenje vena, ko nam kaže da nema proširenje tog kapilara unutra negde u tom drvetu i zadržavala se sok ili voda, od kišnica i jednog dana procurilo i curi van, a drvo ima ga, koliko je visoko drvo. Pa da, ne znam koliko znate koliko je drvo ume da ima razgrata, znam, on to smo još učio iz biologije i posle nešto sam, vjerojatno čitao o tome, da koliko različita drveća su u stanju da imaju raširenu tu, kako da kažem, mrežu korenja, neki se jako šire i na širinu, a neki idu jako i u dubinu, znaš, i zašto to napominjem? Može da bude da svako od tih određenih sorti drveća je to koje da kažemo pametno ili inteligentno, da je u stanju da duboko kopa dok ne naiđe na primjer na te podvodne vode ili nešto, znaš, i da direktno ima možda 1-2 ta deblja korena direktno u tom nekom vodenom toku i da odatle u stanju da crpi vodu, znaš, sve je to moguće. Ja dajem čisto ovako neku mogućnost za to, kako i šta. Čekaj da ostavimo ovi u Hengu ako im je interesantno odgleda ovaj video do kraja dok mi pričamo. Tako da slažem se, da, Vesko, dobra tematika i eto još nešto možemo da svi probamo. To je jezik. Vrati. Ja da znaš, Bobe, mene predstavljaš, ja gledam watch page, samo mene gledaju. A tebe, izvinjavam se, onda sam na sebe trebao.
Moraš da vodiš dole eto, nisam toliko izverziran. Evo da vidim onda ovo smo mislim videli. Ovo je baš neverovatno, ono, kažem, kosa česme. Da. Onda ovo što sam pričao, što liči bukvalno na krv, naravno nije krv, nego je neka supstanca koja je vrlo liči po boji. Da, ja se slažem s Veskom, pošto ima, ja odmah smola, ja zamislim šta mi je u koferu od violine, ono, naranđasta, amberasta, onako. Da, ali opet bi se tu obrestno, iako je Vesko komentar pomenio vrlo, kako kažem, na mestu, da se ovo ipak razlika od ono kako sam ja gledao. Zadrži tu sliku, molim te. Šta kažeš, reci? To. Čekaj, Max, pričaš, stani. Bobe, reci nešto. Samo klikneš. Aha, kliknu na Boba. Pobeže sliku, vrati je. Onaj, dakle, curelo ono. To. Zamrzni to. Ide ti, to. Vidi, ima koji jezik dole, pogledaj. Ko usta, pogledaj. Pa sad ono još ispasti u sredini oko neko, nas gleda kroz to. Ima i oka dva, pogledaj. Eno i kraj. I krajnici mu se vide. Pazi ovo, kakav ludilo. A ovo je jezik pravi, sve ostalo džene, ali jezik je pravi. Da. Kao neki kljun, crveni. Da. Ovo je voda isprala. Zato izgleda tako. Kažem, ja sam imao prilike da vidim u određenim vrstima drveća kako su oni u stanju bili ti domorodci, ali to ništa nije bilo ovako da ti voda teče ko iz mlaza. Ja sam video kad oni zasecaju određene stabljike i piju odatle, ta neka tekućina se sliva gde uglavnom groje voda, ali ima te neke, ajde kažem, životnih sokova drveta i onda su to ti kao domorodci pili. Ali da ovo da čista voda teče ko iz slavine, to stvarno, ne znam. Ajde, evo nek ide u pozadini. Ja mislim da sad sebe širujem, ne tebe, Max. Pošto sam tebe gledao šta si na onu pesmu pa ostalo. Evo da vidim. Ovo je smola to, što si isto Vesko govorio. Ovo sad već, možemo možda kazati i to, ali već sam oblike i slike su onako baš čudne. Evo, ona je otišla tu do kako se kaže, Wikipedije da pogleda šta imaju opisano apropo toga. Aj sad to, pošto ne čujete da premotam, da vidim ili ima još koja je interesantna fotografija. Evo neki isteku drveće, ima tu interesantno isto par. Ne znam koliko se dobro vidi, pošto je ona nije uveličila taj video do kraja, kako je viš, evo kako curi, vidite, evo sad se vidi. Bukvalno curi voda ona. Naravno, krenuo da seče drvo i počela voda da curi. Da, očigledno puno toga ne znamo ili su nas, kažemo, lagali. Ako voda može da izvira iz kamena, što ne bi mogli iz drveta? Tačno, bravo. Ajde. Bravo. To tačno u sredini kao da ima žilu. Jeste, kod ima taj jedan, da kažemo, kako bi rekli, cev u drvetu samo za vodu namenjen. Vidiš, a pogledaj samo Planet X, znaci apokalipse. Drveće koje krvari, ma nemoj, to je znak apokalipse ako drvo krvari kad ga sečeš, mislim, stvarno. Sad idem da posečem ruku ljudi i apokalipsa krvarim. Da, dobro je, ovde se malo sad obazire na kraju za te teme iz Biblije i te apokalipsu, no ajde da ne širimo priču dalje. Eto, mislim da je vrlo interesantno, čekaj da im je Dragana rekla šta nam je ona davala linkove. Na Vlajske, ona čuvena Plutiću ostrova. Aha. Dobro. Dragana, ajde, pošto ne znam koliko ćemo stići sve sad, da ovo ipak, tako da nazovem, probni heng. Ako imaš nešto interesantno, evo pa ćemo onda, možemo to u subotu sve, kako se zove, pogledati, pa što je interesantno, eto, možemo i te videe što si ti predložila uvrstiti, tako da
Imaću to u vidu, a ti me slobodno podsjeti ako zaboravim. Dobro, jeste htjeli još nešto, imate neke vi ideje, priče? Evo ja se trudim da pratim i chat, kaži vas. Da, chat je veoma, da. Jesi neki promo spremao? Promo nisam, jučer smo se ja i Max čuli, on mi je napomenuo te neke teme, evo što smo neke malo sad tu ubacili, znači nisam nikakav promo, a i evo pošto sad tu i on i ja, ti i on, mislim da nekako ne bi bilo loše da možda na vašim, kako se kaže, stranicama taj neki link prosmerite da ljudi znaju da se prebace, da pronađu ko nije informisan putem e-maila ili ko nas samo prati, a da ni ne znamo da nas prati, tako da eto. Samo da ti kažem, logistički govoreći, da može link da se stavi na YouTube, mi bi stavili, ali ne može, zato i jeste namena najave. Neki video, 15 sekundi, 20 sekundi, nije bitno, Vesko je lepo napravio. Max, imamo ovaj video, lepo ćeš Bobe da prevedeš, da promeniš naslov, neće biti test, nego promo, i onda mi download, upload kod nas, samo napiši nešto i to je to. Važi, odlično, bravo Vesko, slažem se. Kako kažu, uvek nekako... Znači, pre nego što budeš to sve sredio, pre nego što mi budemo skinuli, ti otvori Hang za subotu, ubaciš linkove u opis promo, a mi to plapić, gotovo. Dobro. I onda će verovatno Vini da... Da, čudi me da, ova 2 dana Vini, ništa, nešto se ne javlja, opet je i dalje otišao, možda nešto je spominjao, sad on tako nekad kaže, ne razumem ga, kako se zove, pričao nešto, ide da poseće ove Star Fortove, pa ne znam je li čovjek stvarno otišao na put, ili je to rekao da će narednih dana, nisam ga nešto najbolje razumeo. Ali svakako stavit ćemo na Facebook i to kad budu linkovi spremni. Pa link već jeste, ili tako? Hangout je napravljen, tako je. Mogu odmah da ga... Da. Sutra ću ja to. Aha, evo, Tanja se odjavljuje, pozdrav za Tanju. Ona očigledno je otišla. Dobro, što si bila. A i vidi si vidio što nam dame imaju kao 600 čulo, one su prve, Tanja je prva ko osjetila pa došla. I bez znanja. Ko da mi tu niko još nisam ni obrćao da su čudo, one imaju i 7 čulo, ne 6. One su nama rekli, znaš zašto je 600 čulo tako tajnovito? Zato što žene znaju za 600 čulo i muškarci im govore, ma kaki, to nema veze. Ali oni imaju i 7, još nam nisu rekli. Da. Eto onda u principu proba uspela, ćemo tako da prokomentarišemo, pa će ovo biti, evo što si rekao sam, neće biti proba nego fajtički najava. I to je to. U subotu se vidimo kod Boba. Da. Ajmo onda. Dobro, onda ovdje prekidamo ovu probu, pozdrav svima, drago nam je što ste bili sa nama i ove koji će pogledati ovo kao promo, pa se vidimo u subotu. Pozdrav svima, do subote.